ovi telali i agitatori, oprike kuju nebesa kao božansko, njegovo božanstvo, o, Vučića, kako je on pametan, kako je genijalan, kako on sve zna. A zamislite da dođu ovi, pa tom to, to me posebno ne bihla, godina dana, se, a posljednjih šest, šest, meseci posebno, kaže, zamislite, zamislite ove, pa tu onda uvijek aluzija na ovu nacionalnu opoziciju, kao nekada ih imenuju, nekada samo iludiraju. Kaže, aj Boško, Milica, Miloš, zamislite šta bi bilo sa nacionalnom politikom kad bi oni došli. Pa ja znam te ljude, neki su im bliži, neki su manje bliski, neki su više, neki manje. Ali svakako ne mislim da bili gori, da pa će što mi rekli naprotiv, da bi bili gori, uh, nik nika reći o sposobnostima, a pogotovo kad reći o namerama da. od recimo Vučića, Vulina i od Recuna, na primjer, i ostalom da, Marka Đurića i Petkovića. Ali njihova propaganda i je ako dođu Miloš, Boško, Milica... Da, to, je to je katastrofa, to je propast. To je katastrofa, da. rat, uvode nam rat sankcije. I, da, da, ne ispustili. Znači, oni zapravo su preuzeli i tu se vidi taj brak, taj skrivanje, ali, ali funkcionalni brak uh, tih tih napređen, napređenih radikala i druge Srbije. Jer njihova retorika, koju sada oni meni i moji naprednjački sagornici, povremeno kad se nađemo, od Đuke i, govorimo, i, i Bokana, govorim onim, kako rekao, naj... Um, pametnijim među njima, najveštijim, oni meni zapravo govore stvari koje meni drugosrbijanski sagovornici, ovi dosovski, žuti, LDP-ovski, 20 godina govore. Sve to sad, rat, neodgovornost, vi hoćete da ubacite Srbiju u nesreću, da je vratite u 90. Oboha, i u srednji vek. Sada, znači, oni su preuzeli ar, retoriku i, i argumente, i u navodnicima argumente zapravo drugosrbijanaca od LDP-ovaca, od Čede Jovanovića i Čanka. I to je strašno zavodljivo. I da, da. to prolazi jednom delu birača, znači njihovi birači, zašto se oni tako napadaju ovu patriotsku opoziciju? I zašto sam ja imao opasniji od, ne znam, dajte mi nekog na ovo, mm, ovog, evo, pro-zapadnog analitičara, recimo, ima ih pun, uh, puno ovaj, neku lidera centra za ovo ovaj, i ono, za ljuljanje proma i demokratsku tranziciju i tako dalje, koji su masovni koji su često kritični prema vlasti. Zašto sam ja opasan? Pa zato što ja mogu da prodrem U, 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 zato što smo je sklanjali godinima sa, sa, sa RTS-a i nacionalne frekvencije, jer ja mogu da prodrem do srca ili m, ra, mozga nekog njihovog birača, ili Miloš, Milica, Boško i tako dalje. Neće na glasati za Pavla Grbovića i Mariniku, na prednjeći glasač, no. jes, glasač, sve se ne skidaju sa RTS-a i da im daju sve frekvencije, ali za od nas ili za ove ljude bi možda i mogao. I zato ovi argumenti i ova priča pa kako mi sada pričamo ili ovo što pokušava ova nacionalna pozicija da, da pasira, je njima opasna, subverzivna i oni će zvanično ratovati protiv ovih drugosrbijanaca i, i, i ovaj, ne znam, Pavla, eto sirotog, da ga ne pominjam više, štucat će mu se. Ovaj, dakle, neće, oni znaju da nijedan njihov, ali nijedan birač, 0,00, će preći na tu stranu i glasati. Ali, boga mi, kad je po normalnom dialogu, u normalnom dijalogu, u normalnom atmosferi, u nekoj, nekom studiju s nacionalnom frekvencijom, mogli se čuju argumenti, evo što smo mi pričali, ništa ni genijalni, spektakularno, ili ono što govore, što pokušaju da govore u skupštini i na konferenciji za štampu lideri ove nacionalne opozicije, moga, Boga, mi to bi mogla pokoleba nekog na prednjačku bi Ja bih volao, ja predpostavljam i vi, da neki na prednjak da. nam zaista da. objasni zašto da. Da. je protiv uh, prelazne vlade. A ne ove gluposti. Ili zašto je za francusko-nemački sporazum, na primjer. E pa, <laughs> da vidite, oni tu sad pokušavaju da nam objasne da Vučić to nije, da on vešto i lukavo je nadigrao zapadnjake za da, da, da. i a tako da. Ali super, a samo to kaži onda Skobaru i Hillu.